Drago mi je što vas ponovo vidim. Ne znam koliko je vremena prošlo od posljednjeg puta, jel da? Tačno godinu dana. Ja sam mislio da je malo više. Jeste dobro? Kako se živi u Kavadarcima? Odlično. Nećemo menjati. U Begništu je još bolje. Odlično. Vi znate, evo, Tome je napravio neku ogromnu najavu da ćemo mi sada odgovoriti na sva vaša pitanja i na sve ono što se dešava sada na Bliskom istoku. Ali da bi razumeli zašto je tako velika borba tamo gde se sada dešava, moramo da odemo malo u istoriju. Jer ništa nije nastalo preko noći. Sve ima svoju svrhu, sve ima svoje zašto. A ja bih voleo sa vama da krenemo od samog početka Svetog pisma, da dobijemo jednu sliku zašto je Jerusalim tako važan grad. Zašto je bio važan za Jevreje, šta je Bog hteo da postigne osnivajući takav Jerusalim kakav je osnovao za vreme, procveta Jevrejskog carstva za vreme Solomuna, o tome ćemo se baviti večeras. A sutra ćemo ići korak dalje i koji značaj Jerusalim ima dalje za Jevreje, koji je značaj imao za Hrista, a na kraju ako stignemo, jer je ovo ogromna tema, znači mi ne možemo ovo iscrpeti za 4 sata, mi ćemo završiti i s onim nebeskim Jerusalimom, ili koji je značaj Jerusalima danas i zašto svi hrišćani koji postoje na planeti Zemlji, koji nemaju veze sa Jevrejima, samo slede Hrista koji je bio Jevrejin, koji je započeo sasvim jednu drugu religiju, na temelju Starog zaveta, 5 knjiga Mojsijevih, zašto za svakog hrišćanina danas koji ne živi na Bliskom istoku je Jerusalim značajan i zašto mi svi pevamo ili se nadamo tom zlatnom nebeskom Jerusalimu. Sad, da bi to razumeli, mi moramo razumeti koja je ideja za osnivanje jednog takvog grada. I onda ćemo vidjeti gde se zapravo danas nalazi taj Jerusalim. Da li je on i dalje tamo na Bliskom istoku gde se sad vode ratovi ili je on negde na nekom drugom mestu. Tako da ja ovde nisam prvi put i ja sam ovde i ranije govorio o biblijskoj drami i o tome kako je Biblija nastala, zašto je za nas značajna i šta želi Biblija da nam kaže. Jel se sećate o čemu sam pričao pre godinu dana? I mi smo tu negde stali, ali sada ćemo malo nastaviti, ali ovde nećemo završiti. Možemo nastaviti još sledeće godine ako bude vremena. Kada bi nas neko pitao kako Biblija počinje, šta biste mu rekli? Koji je prvi događaj koji je zapisan u Svetom pismu? Događaj o stvaranju sveta. Ili događaj o padu ljudskog roda u Edemskom vrtu. Zašto je na prve 3 ili 4 stranice zapisan događaj o stvaranju sveta? Ja sam to govorio prošli put. Ako želimo da razumemo o čemu je Sveto pismo, ako želimo da razumemo suštinu hrišćanstva i onoga šta Bog radi za nas i koliko je On zainteresovan za tebe i mene, mi moramo razumeti kako smo stvoreni i zašto smo stvoreni. I odgovor na skoro sva pitanja koje mi postavljamo vekovima posle stvaranja sveta i pada ljudskog roda su odgovoreni u tom prvom događaju u Edenskom vrtu. Mi smo videli da je Bog za 7 dana stvorio ovaj svet i da je kao krunu stvaranja stvorio čoveka. Čovek je bio drugačije biće od svih drugih bića. Nijedno biće stvoreno iz Božjih ruku nije bilo kao čovek. I zato se kaže čovek je kruna stvaranja jer je stvoren na sliku Božju. U jednom trenutku Bog je rekao hajde da načinimo čoveka da bude kao mi, na našu sliku da ga stvorimo. I onda kaže i stvori Bog, muško i žensko, stvori ih. Bog je stvorio čoveka, drugačijeg od svih drugih bića, da bi sa njim mogao da komunicira. Znači jedino čovek ima sposobnost da čuje glas Božji i da na taj glas odgovori. Čovek je zato drugačije biće od svih drugih. I prvi dan koji je čovek proživeo sa Bogom je bio zapravo 7. dan. Vrlo je interesantno zašto je Bog stvorio čoveka 7. zapravo 6. dana, a ne 1. dana. Ako je Bog hteo da njemu bude učitelj i da ga nauči kako svet funkcioniše, jer čovek treba da brine o ovom svetu i vi brinete ovde i učite se iz prirode kako stvari funkcionišu,
Inače u poljoprivredi ne uči se na greškama, greške su jako skupe. Zato što jedna greška čekate godinu dana da ispravite, jel tako? Ako pogrešite, ode sve. I sljedeće godine iznova i iznova. I zato je možda logičnije da Bog stvori čoveka prvog dana i da mu sve lepo objašnjava. I da mu kaže, evo prvi dan je saznano ovo i ovo funkcioniše ovako. I da čovjek uz njega ide kroz svih tih 6 dana i da mu 7. dana Bog preda, ja sam rekao, jurisdikciju, vladavinu na čitavom planetom Zemlju. Međutim, to se nije desilo. Bog čoveka stvara 6. dana, na kraju svog stvorenog. I čovjek kao vrhunsko biće se stvara posljednji. Zašto? Da bi mu Bog održao najvažniju lekciju koja je važna do današnjeg dana za vas i mene, jer mi pripadamo ljudskoj vrsti. Mi nismo stvoreni na nivou životinja, mi nismo stvoreni na nivou nijednih drugih bića, nego i dan danas se rađamo i množimo, kako je Bog rekao, po njegovoj zapovesti, kao ljudi. Iz tog razloga, ta prva lekcija koju je Bog dao čoveku je važna ne samo za prvog čoveka, nego i za vas i mene. Jer se sjeća neko koja je bila ta prva lekcija koju je Bog hteo da nauči čoveka? 7. dana. Zato što je čovek stvoren 6. Prvi dan koji je Bog proveo sa čovekom ceo dan je bio 7. dan. I tog 7. dana Bog, zapravo 6. dana naveče kada je čovek stvoren, Bog i čovek šetaju zajedno i Bog drži najvažniju lekciju čoveku i kaže mu, Adame, sve ovo što vidiš sam stvorio za tebe. Svu ovu lepotu ovoga sveta ćeš ti uživati, raditi i brinut ćeš se o njemu. Ali moraš da shvatiš jednu stvar i zato sam te stvorio 6. dana. Da najvažnija stvar u životu nije ovaj stvoreni svet. Nije zemlja koju ću ti dati. Nije rod koji ćeš uzimati. Nije novac koji ćeš zarađivati. Nisu deca koja ćeš rađati. Najvažnija stvar u tvom životu sam ja. I zato je moj savjet da mene staviš na prvo mesto u svom životu, a onda će sve ostalo doći na svoje mesto. I tako je počeo prvi 7. dan gdje su Bog i čovek bili zajedno. I taj 7. dan nije bio poslovni dan. Taj 7. dan je bio odmor. Zašto je Bog dao prvi dan odmornom čoveku odmor? Ništa nije radio. Da ga nauči. Ja sam najvažniji. Ako imaš mene na prvom mjestu u svom životu, sve ostalo će biti kako treba. I tako je počeo prvi dan ljudskog bića u odnosu sa Bogom. Bog je stvorio čoveka iz odnosa, kaže, kao što smo mi, množina, za odnose. Jedino čovek ima tu sposobnost da uspostavi odnos sa Bogom, ali i sa drugim ljudskim bićem. Suština vas i mene je u odnosu. Ako nemate kvalitetne odnose u svojoj porodici, vi duboko patite. Ako nemate kvalitetne odnose u vašoj zgradi gdje živite, vi patite. U ulici, u gradu, vi duboko patite. Zašto? Zato što mi imamo potrebu da živimo u dobrim odnosima. Zašto? Jer nam je to u DNK usađeno. Mi smo tako dizajnirani. Loši odnosi, loš život. Dobri odnosi, dobar život. A u tim dobrim odnosima Bog kaže prvi i najvažniji odnos svog života sa mnom. A onda odnosi sa drugim bićima. I tako Bog stvori druga prema njemu, ženu, koja će mu stati nasuprot. Znate, jer vam stao neko nekad nasuprot? Šta to znači da vam neko stane nasuprot? Jer vam stala nekada žena nasuprot? I kaže, slušaj ti. Bog je stvorio drugo biće da uđe u odnos sa tim drugim bićem, koje će biti nalik njemu, ne niže, ne više, nego ravnopravne. Zato što ima sposobnost da bude u odnosu. Nama su odnosi potrebni. I znate šta se desilo u tom Edemskom raju, u tom savršenom svetu gdje je Bog bio u odnosu sa Bogom i sa drugim ljudskim bićem? Pojavila se zmija, đavo je upotrebio zmiju kao medijum preko koje je progovorio i zmija je uspela da prevari prvog čoveka. Rekavši mu da Bog nije na njegovoj strani, da Bog ne želi njemu dobro i da bi čoveku bilo dobro ili bolje kada bi život svoj uzeo u svoje ruke i živeo nezavisno od Boga.
Zamislite prevaru. I onda je taj đavo preko zmije rekao, zna Bog da kada uzmete plod i donesete odluku, vi ćete biti kao bogovi. Šta to znači? Đavo je podišao čoveku i rekao, ti si toliko inteligentan i mudar da tebi stvoritelj ne treba. Ti umeš da živiš sam. Da sam donosiš odluke, da sam znaš šta je levo, šta je desno, šta je pravo, šta je lažno. I eto nam, do današnjeg dana jesmo uspeli sami da upravljamo ovim svetom. Jer znamo danas šta je istina, šta je laž. Znamo šta je levo, šta je desno, šta je gore, šta je dole. Non stop i neprestano pravimo greške. I tako je nastao problem. Ali naravno, Bog nije odustao od čoveka i u tom Edenskom vrtu kada je čovek pao, kada je uzabrao rod sa drveta koji nije trebao, to je druga priča, neću sad u tome da idem, Bog je posadio jedno drvo koje je rekao u sred vrta, ovo drvo sam ti dao ne da jedeš, nego to je drvo poznanja dobra i zla. S njega nećeš jesti. Jer ako budeš jeo sa tog drveta, onda ćeš uzeti ne jer si gladan, nego zato što želiš nešto da mi kažeš. Jer ako si gladan, dao sam ti razno drveće, plodove i tako dalje, za jelo. To sve piše na tim prvim stranicama Svetog pisma, čitajte kada dođete kući. I naravno, đavo je prevario čoveka, čovek je uzeo taj rod s tog drveta i pošto je uzeo taj rod s tog drveta, on je Bogu rekao da Bog više nije na prvom mestu u njegovom životu. I tako je nastao jedan od nerešivih problema ljudskog bića, nastala je smrt. I mi do dan danas imamo problem sa umiranjem. Čovjek je odlučio da se odvoji od izvora života i zato se pojavljuje smrt. Međutim, Bog ima inicijativu i ponovo dolazi, želi da ispravi stvar koja se pokvarila, dolazi kod čoveka, traži ga, čovek se od njega sakriva, beži od Boga i Bog mu kaže, s kim si razgovarao, zašto bežiš od mene? Juče smo bili zajedno i sve je bilo kako treba, a danas se sakrivaš i bežiš. A on kaže, ja sam go, zato se sakrivam i tako dalje. I Bog dolazi i rešava njegov problem. I pre nego što dolazi, on mu postavlja jedno suštinsko pitanje, i to je pitanje za sve nas. To je pitanje koje se proteže kroz čitavo Sveto pismo, a to je pitanje, Adame, gde si? Ili čoveče, gde si? To je pitanje koje možda kroz ovu seriju će Bog postaviti i tebi. To je pitanje koje će ti možda i Bog večeras postaviti. Pitaćete, čoveče, gde si ti u odnosu na mene? I ako osjećaš da sam ti potreban, gde si? I Bog nije želeo da čuje iza kog se grma Adam sakrio. Bog je hteo da razgovara sa njime. Bog je hteo da otvori priču, jer je čovjek dizajniran tako da može da razgovara sa Bogom. I da se razgovara o tome šta se zapravo sa njime desilo. I tada se pojavio veliki problem, Bog rešava taj problem, pojavio se problem greha, odvojenost od Boga se zove greh u Svetom pismu i vidjeli smo da taj greh i ta odvojenost od Boga menja nas, a ne menja Boga. Ono što se promenilo u ovom prvom događaju jeste da se čovek sakriva i beži od Boga. Ne beži Bog od čoveka, nego čovek beži od Boga. I od tog Edenskog vrta do današnjeg dana mi imamo lošu priču o Bogu i ljudi generalno kažu da Bog nije na našoj strani. A izveštaj u stvaranju sveta kaže da je Bog zakoračio prema nama. I sve što se u Svetom pismu dešava, se dešava zato što je inicijativa na Božjoj strani. Mi neprestano od Boga bežimo, a Bog neprestano ide za nama. Mi neprestano od Boga izgovaramo se i nalazimo razne priče, a Bog ide i kaže, ja te čekam, hoću s tobom da razgovaram. Tako da greh menja ljudsko biće i on od tog prvog našeg odlaska iz Edenskog vrta i odluke da živimo bez Boga kao rak se razvija, cveta i grana. I više to nije samo zagriženi plod koji je bio tamo u Edenskom vrtu i nije to samo neki lični greh koji je se ovdje desio, nego širi se dalje. I sljedeći veliki događaj u Svetom pismu koji imamo zapisan, to je Egipat. Vi znate da je narod Božji bio u Egiptu, zato što su odlučili da žive nezavisno. Taj greh ovdje koji je bila zagrižena jabuka se širio i Egipat je već simbol sistemskog i strukturnog zla. Zlo se organizovalo. I sada ovo je slika
događaj u Egiptu je slika da je sistemsko i strukturno zlo zavladalo i da narod Božji živi u sistemskom i strukturnom zlu koje ga ugnjetava. Vi i ja danas živimo u duhovnom Egiptu. U sistemskom i strukturnom zlu koji nas ugnjetava. I možda vam nije dobro u ovom sistemu u kome živimo i vi bi htjeli da ga promenite, ali ne možete. Zašto? Zato što se zlo organizovao. Taj lični greh koji je bio ovde, Adamov i Evin, sada je postao društveni problem. Da jedan narod ugnjetava drugi narod. Tako da, jer vidite kako je Biblija, šta Biblija zapravo sve govori. I mi vrlo često u hrišćanstvu pozivamo ljude da se predaju Bogu, da reše svoje odnose sa Bogom. Ali nije greh rešiti samo svoj odnos sa Bogom. Greh je zahvatio i društvenu zajednicu, društvo, politiku, kulturu u kome živimo. Čitav sistem i Egipat je primjer tog sistema. I postavlja se pitanje, ako hrišćani ovde rešavaju svoj lični problem greha, kako hrišćani ovde rešavaju društveni problem greha? Kako ti kao vernik rešavaš društveni problem greha? Ili si ravnodušen prema tome što neko ugnjetava nekoga, a ti uopšte te to ne dotiče. I kažeš, šta mene briga što tamo u Bangladešu šiju majice za 10 centi. Važno je da kad dođe ovde u Kavadarce majica, ona vredi, ne znam ni ja, 150 vaših denara. Jer ima majica nekada se kupi za 150 denara. I to je jeftina majica. To je mnogo jeftina majica. A znate zašto je jeftina? Zato što neko ugnjetava nekoga. Zato što neko to šije za $10 mesečno. To je sistemsko i strukturno zlo u kome mi živimo. I mi kažemo, pa šta nas briga, to je tamo negdje. E sad, da li je Bog ravnodušan? Bog prvo nije ravnodušan na lični greh, ali nije ravnodušan ni kada je društveno zlo u pitanju. I 400 godina narod Božiji, zbog jedne odluke jednog čoveka ovde, i greh se tako zlo se proširilo, da sada čitav narod 400 godina pati u sistemskom i strukturnom zlu. I oni viču i vape i mole se i generacije su pomrle u tom grehu. I u jednom trenutku Bog kaže, ja sam čuo tvoju viku, tvoj vapaj i nisam ravnodušan kada dobri stradaju. I mi učimo iz ovog događaja jednu jako važnu lekciju. Bog nikada nije ravnodušan na suze. Suze su tako dragoceni materijal da kada padnu na zemlju, tu će nešto izrasti. Ako u životu plačete jer vas neko ugnjetava, Bog nije ravnodušan. Iz tih suza će izrasti nešto. Bog nije ravnodušan. Bog ne voli kada jači bije slabijeg. Bog ne voli kada sistem ugnjetava onoga koji nema pravo. I sada narod Božji, zbog ovoga ovdje što se desilo, je u ropstvu. I Bog odlučuje da će ih zaštititi. I Bog kaže, ja ću nešto uraditi. I to što je Bog uradio kada je čuo taj vapaj, je bilo nešto nadprirodno. On je pomerio zakone prirode. Kada je narod Božji izašao iz Egipta, to su bile čuda. Jeste čuli za 10 zala? Ste čitali? To nije zabeleženo šta je Bog. On je more otvorio da bi prošli kroz suvo. Zašto? Jer nije ravnodušan. Bog je Bog koji voli. I to se pokazalo ovdje kada je lično pitao čoveka gde si. A sada se suprotstavlja sistemskom i strukturnom zlu na jedan nadprirodan način. I kaže, ja ću te osloboditi od greha ličnog, ali ću te osloboditi i od društvenog zlostavljanja i zlosti. I ugnjetavanja, ako tako možemo da kažemo. I tada Bog na jedan čudan način iz Egipta izvodi svoj narod. Bilo ih je nekoliko miliona. I ja kažem, nekoliko miliona robova koji su totalno obespravljeni, koji nemaju nikakve kulture, koji su toliko jadni i ubijeni u pojam, u toj pustinji, Bog od njih stvara kulturu i daje im zakone i kaže im, ovako ćete živjeti. Kakve im zakone daje? Jeste čitali 5 knjiga Mojsijevih? To je zapis o životu koji Bog daje.
To je plan kako je Bog zamislio da se živi život. I onda kaže, ako je zdravlje u pitanju, ovako ćete živjeti. Ako je socijalno uređenje, ovako ćete živjeti. Ako je religiozno uređenje, ovako ćete živjeti. Ako je ekonomsko uređenje, ovako ćete živjeti. Tih 5 knjiga Mojsijevih za Jevreje danas je sve i sva. Tamo je zapisano sve. A mi, vi i ja, kao hrišćani, sledbenici Isusa Hrista, koji je došao mnogo kasnije, ako želimo da vidimo kako je Bog zamislio život i koja su njegova pravila za život, onda treba da odemo tu gde je Bog postavljao temelje kulture i života. U pustinji. I tu, u pustinji, oni dolaze pod jednu planinu koja se zove Sinaj. I to je 3. veliki događaj u Svetom pismu. Biblija je zapis o događajima. Iz tog događaja izvlačimo esencije. I tu na Sinaju Bog tu rulju robova okuplja i kaže njihovom vođi, neka se narod pripremi. I prvi put Bog se obraća narodu. Nikada do tada Bog se nije obratio naciji. Uvek se Bog obraćao pojedincima. Avramu, Mojsiju i tako dalje. Prvi put sada pod Sinajom se Bog obraća narodu. I narod se priprema, okupali su se, pripremili su se, doterali najbolje odela. Oni će se sresti sa Bogom svojim. I tu na Sinaju Bog sklapa zavet. I zato su Jevreji poseban narod. Dobro, odatle to počinje. I tu na Sinaju Bog sklapa savez sa narodom. Kakav je Bog sklopio savez sa čovekom? Zašto? I šta je on hteo od toga da uradi? Dao im 10 Božjih zapovesti, 10 pravila za život. Znači sva ta pravila sažeta u 10 reči. Ali nije ih okupio samo da bi im dao 10 zapovesti. Oni su imali svoju misiju, imali su svoju ulogu. Ako hoćeš da budeš Božji ambasador, ako te je Bog izabrao mimo sve narode, ti imaš ulogu, imaš svrhu, imaš cilj, nešto treba da uradiš. Božji odgovor, dragi moji, na sistemsko i strukturno zlo koje se pojavilo ovde, znate koji je? Stvaranje nove nacije, koja će pokazati čitavom svetu koji je ogresao u sistemskom i strukturnom zlu, da se može živeti po drugačijim vrednostima i po drugačijim pravilima. Zapis tih vrednosti 10 reči. I Bog kaže, ovo vam je zakon. I vi ćete sada imati ulogu. Vi ćete postati carsko sveštenstvo i narod sveta. Pazite, carsko sveštenstvo i narod sveta. Rulja robova kojima Bog kaže, više vas neće definisati vaša prošlost. Kakva rečenica. I zamislite sada vi, ja ne znam gde ste vi u vašim životima. Kakva je ta vaša prošlost koju vučete za sobom? Kakvi su ti koferi koji vas tako strahovito opterećuju, koji želite da se oslobodite? I zamislite da vam večeras Bog kaže, više te neće definisati tvoja prošlost. To ne postoji više. Ti više od danas nisi rob. Ne robuješ ni grehu, ni alkoholu, ni drogi, ni nekim lošim stvarima. Od danas ti si princ. Princeza. To je Bog rekao na Sinaju. Od danas vi postajete sveštenici. Šta znači biti sveštenik? Imate sigurno sveštenika ovdje u ovom gradu. Sveštenici su oni, kad ih vidite, to su ljudi koji komuniciraju sa Bogom, koji imaju zadatak da prenose Božju vest ovome svetu. I sada Bog kaže čitavom narodu, vi ćete biti sveštenici. Kada vas ljudi budu vidjeli, vi ste kanali, vi ćete druge ljude povezivati sa Bogom. Vi ćete svedočiti o meni i bit ćete carevi, carsko sveštenstvo. Znači, nećete više biti neki beznačajan narod koji nema poreklu, koji nema pedigre, koji ne postoji, nego od danas vi ćete biti poseban, drugačiji narod, moj narod, koji ćete svima pokazati da ja postojim. Drugim rečima, Bog im je dao zadatak da oni kao nacija i sistem koji im je dao kroz šetnju 40 godina kroz pustinju je trebalo da bude
vest. Oni su trebali da budu vest. Kada njih ljudi vide, oni su trebali da govore svim ljudima, ne samo da govore, njihov život, njihovo društveno uređenje, njihovo ponašanje u okviru njihove nacije je trebalo da govori drugima o Bogu. Možete da zamislite takvu poruku? Možete da zamislite u ovom kontekstu taj narod tamo da ima takvu poruku za ovaj svet? Vi ste carsko sveštenstvo i narod poseban, vi ste poruka ovom svetu da živite po drugačijim vrednostima. Koje su te druge vrednosti? Ja sam Bog, osim mene nema ni jednog Boga, prva zapovest. Druga zapovest, nećeš se klanjati ni jednim Bogu drugom, nego samo meni i tako dalje. Treća, četvrta, ne ubi, ne kradi, ne svedoči lažno i tako dalje. I još naglašava, četvrtu zapovest kaže, a 7. dan se sećaj jer tada si postao čovek. 7. dan se sećaj jer je tada sam ja na prvom mjestu u tvom životu. Ti ćeš oplemeniti svoju dušu. Ti si vest. I sada dolazimo do Jerusalima. Zašto Jerusalim? Ako sada postavimo ovakvu priču, od početka do kraja, koja je svrha Jerusalima? Svrha Jerusalima je šta? Pokazati svetu da se može živeti drugačije. Mi svi živimo po nekim obrascima, kulturnim obrascima koje smo primili od, roditelja, dedova, kulture i tako dalje. Ja sam Slovak, mi živimo po nekoj slovačkoj kulturi, po nekim slovačkim obrascima koji su moji neki preci doneli, ko zna odakle. I mi moramo svi ličiti jedan na drugoga, jer smo Slovaci. Pričamo isti jezik, delujemo iste vrednosti, jedemo istu hranu, plešemo na isti način, razmišljamo na isti način, sve radimo isto. I vi kao Makedonci radite to isto, samo na vaš način. I sad zamislite, pojavi se jedan od vas i kaže, a ja bi drugačije da živim. Jer moguće to? To je kao ono ružno pače, odmah ga svi drugi uguši. Ili mu je jako teško da u toj zajednici opstane. I Bog sada kaže, vi ćete biti takva zajednica koja će živjeti drugačije mimo čitavog sveta. Potpuno po drugačijim pravilima. Zašto? Zato što ja ne trpim kada neko jači ugnjetava slabijeg. Vi nikada nećete biti robovlasničko društvo. Vi nikada nećete biti kapitalističko društvo da izrabljujete. Vi nikada nećete biti. I znate šta ih je Bog učio tu? Bog ih je učio, ja sam vam dao i daću vam blagoslove. Bićete bogati, ali od tih blagoslova koji sam vam ja dao, treba da ima neko drugi koristi. I zato ih je učio. Kada dođeš u hram pred sveštenika, oni su imali svetinju koja je išla s njima kroz pustinju. I onda ih je rekao, kada uđete u zemlju gde teče med i mleko i počne da vam rađa, promeniti će se prilike vašeg života i u tom trenutku vi ćete imati jedno veliko iskušenje, a to je da zaboravite na ono ko ste bili i kakvi ste bili. I onda im je Bog rekao, svaki put kada dođeš u crkvu, u hram, nađi sveštenika koji će biti tamo. I nemoj doći praznom rukom, nego donesi kotaricu blagoslova koje ti je zemlja dala i rodilo ti je. I onda kada vidiš sveštenika, predaj mu tu kotaricu. I kada mu predaješ kotaricu, tada ispovedaj. I onda ih je učio. Šta su trebali da kažu? Jel se seća neko šta su trebali da kažu? Svaki put kad su došli u hram, trebali su to da govore. Znate šta su trebali da govore? Bio sam siromah Sirin, puka sirotinja, u tuđoj zemlji, nisam imao ništa. I plakao sam. 400 godina sam plakao i mnogi su umrli u toj bedi. Ali Bog je čuo moj vapaj. I nešto se desilo. Ne mojom snagom, nego Božjom pravednošću. Bog je intervenisao u mom životu, Bog me izveo iz Egipta, promenile su se prilike mog života i ja danas sam bogat. Ne zahvaljujući sebi, nego zahvaljujući tome što mi je Bog dao. Zamislite priču. I ta kotarica svedoči o tome. I on kaže, evo ja predajem ovo kao svedočanstvo da je Bog uradio nešto u mom životu. Fantastično. Bog kaže, daću vam, ali ne da iskorišćavate. Daću vam da bi drugi imali. To je bio sistem u Starom Zavetu. Ako imate udovicu, udovica ne sme da nema.
Ako imate sirotu, sirota ne sme da bude. Znate sve te socijalne zapise. Neću sad o tome jer bi nam otišlo čitavo veče. Znači, Bog je sve to sjajno uredio. Blagoslovi da, ali za sve dobro. Ako se nađe došljag u tvojim vratima, pokupi ga i treba da ima. Bog kaže, od vaših blagoslova drugi treba da uživaju. Na neki način Bog ih je učio da će kroz te blagoslove blagosloviti čitav svet. Kroz taj sistem. I drugi će vam ne samo zavideti, nego drugi će dolaziti kod vas i pitati vas, pa kako je to moguće? Kako ste vi postali takav narod od jedne puke sirotinje koja je bila roblje? I tako nastaje Jerusalim. I da bi razumeli šta je to Jerusalim, moramo razumeti istoriju Jerusalima. Znači, Jevreji su osnovali svoju državu. Prvi car je koji bio? Saul. Kako su oni tražili Saula? Bog je rekao, ja bih voleo da društveno uređenje u vašoj državi, u vašem sistemu bude teokratija. Šta znači teokratija? Pa Bog na prvom mestu. Ali oni, taj narod kaže ovako, svi okolni narodi oko nas imaju cara. Hoćemo i mi da imamo cara. A Bog kaže, nije dobro da imate cara. Ne, mi hoćemo kao i svi drugi narodi da imamo cara. Znači, počelo je da im rađa, počelo je da bude dobro, počelo je da bude blagosloveno, prilike su se promenile, iskušenja su nastala i oni polako počinju da razmišljaju kao ostali narodi. A trebali su da budu nešto posebno. I traži cara i kaže, imamo jednog visokog, lepog, mišićavog, zgodnog, pametnog, njega ćemo za cara. Cara Saula. I tako nastaje prvi car, Saul, jer bio po Božjoj volji. Bog kaže, ja ne volim carstvo. Zašto? Jer ako se pojavi car, car će uzeti vašu zemlju i napravit će sebi vinograde. Car će uzeti sve vaše mladiće i napravit će vojsku da bi čuvao svoju vladavinu. Car će uzeti sve vaše devojke i napravit će harem. Ja to ne želim. Ja želim da kod vas bude drugačije. I onda je Bog Jožu 5 knjiga Mojsijevih dao određene zapise, kao da je znao. I onda im rekao, ako budete tražili cara, car mora da ima ove stvari. I onda je rekao, mora da zapiše sebi na svesku kada se izabere i da to svako jutro čita kad se probudi. I tako da se ponaša. Jer ako to se ne bude ponašao tako, neće biti dobro. I tako su oni uzabrali prvog cara Saula. Posle Saula, Saul odjednom je postao loša persona. Loša persona. Posle Saula dolazi David. David je bio veliki car, veliki vladar. Znate kako je prorok prepoznao Davida da će biti vladar. Ali to sam govorio prošli put. Čim se pojavila ustanova vladara, pojavila se ustanova proroka. Proroci nisu bili dok nisu bili carevi u jevrejskom narodu. Zašto? Bog je rekao, car će uzeti vojnu moć, car će uzeti ekonomsku moć i car će hteti da uzme i religioznu ili versku moć. A car ne može da bude verski vladar. Ja ne želim da preko cara govorim o veri. I zato on podiže proroke koji su bili glas Božji u carstvu. I od pojave cara Saula vi imate tenziju u izraelskom carstvu. Tenzija između proroka i careva. I svaki put novi car, novi prorok. Novi car, novi prorok. I uvek proroci dolaze želeći da poprave situaciju koju je car zabrljao. Izvinite na izrazu. I oni dolaze, kritikuju, ispravljaju, kritikuju, ispravljaju, kritikuju, ispravljaju. I tome je došlo jednog dana kraj. I vi ćete vidjeti sutra na predavanju kada. Posle cara Davida, koji je bio jedan od najboljih careva jevrejskih, koji je došao na ideju da bi on hteo da sazida hram, to je sada vrlo aktuelno, hram, zato što su oni imali tu svetinju na svetinjama koja je išla kroz pustinju, kada su se ulogorili na jedno mesto, ušli u obećanu zemlju, car David kaže, ja živim u drvenoj kući, a moj Bog živi u nekim, nepriličnim stvarima, ja bih hteo Bogu da sazidam dom, hram, crkvu. I dolazi prorok ono veče i kaže, care, to je fantastična ideja koju si rekao, to je sjajna stvar.
I dolazi kući i kaže Bog proroku, pa čoveče, ti si u tenziji sa carem. Pa kako može car David koji je toliko poubijao, krvame mu ruke, držao mač, noću stisnut, nije mogao da pusti da on gradi moj hram. Pa moj hram se ne gradi krvlju. Idi kod cara i kaže mu da on neće graditi hram. I on sutradan dolazi prorok isti taj i kaže Davidu, Bog mi je rekao nećeš ti sagraditi hram. Wow. I prvi put imate da jedan car kaže, pa zar nisam bio blagosloven kad sam ubijao? A Bog kaže, nije sve što si radio bio blagosloveno. Nisam se slagao sa svim stvarima za koje si mislio da te ja vodim. Ja svoje carstvo ne osnivam na krvi, na plaču, na ugnjetavanju. Moje carstvo je drugačije. Nećeš sazidati moj hram. I posle cara Davida dolazi ko? Solomon, najveći vladar ikada. To je uspon jevrejskog carstva. Niko nikada ni posle kao što je bio Solomon. Solomon je sin i za 40 godina njegove vladavine Solomon je izuzetno bio vispren, pametan, strašan vladar. Znači on je ojačao jevrejsko carstvo, toliko ih je ojačao da su bili jako važna geopolitička i strateška sila. Jedan Solomon, jedno carstvo, iz tog nekog groblja koji je izašlo iz Egipta. Car Solomon ih je toliko podigao svojom mudrošću da su bili vrlo značajni na geopolitičkoj mapi onoga sveta. Neverovatno. I za 40 godina njegove vladavine, cara Solomona, carevina će dostići najveći prosperitet. Izrael će postati svetska velesila. Solomon će biti lep, bit će mudar, bit će bogat. Jerusalim će postati ne samo centar Izraela, već će postati i centar čitavog regiona. I tu dolazi Jerusalim. Naravno, Jerusalim nije postojao, zapravo postojao je i pre Solomona i pre Davida, to je osvojen grad, Jevus se zvao, drugi su ga neki osnovali, ali za vreme cara Solomona taj Jerusalim postaje značajan, vrlo značajan. Jerusalim znači Jerušalaim ili Jir i Šalom, grad mira. Jir, grad, Šalom ili Šalaim znači grad mira. Jerusalim postaje značajno versko, kulturni i trgovački centar onog vremena. Grad mira. Sad, da bi razumeli kakav je Jerusalim bio i kakav je taj Solomon bio kao vladar i šta je sve imao i kako je sve upravljao, imamo jedan zapis o jednoj carici, carica Savska, koja dolazi čak iz Afrike, zapisano je u Svetom pismu, i to žena, koja je čula o tom caru Solomonu i o prosperitetu tog jevrejskog carstva i sada želi sama da se uveri, da vidi to što je čula o njemu, imala je određena pitanja koja je htjela da mu postavi i htjela je da upozna tog Solomona i da razgovara o njegovom Bogu. A Bog je želeo da nađe nekoga ko će ga predstavljati i ovo se upravo dešava kada dolazi carica Savska. Izrael je zaista postao vest okolnom svetu kada je Solomon dostigao svoj prosperitet. A carica Savska, to je zapisano u prvoj Carinima, u 10. poglavlju, prva 3 stiha i nadalje čitat ćemo to, sad samo iz Svetog pisma, kao zapis i kaže, a carica Savska je čula glas o Solomonu i imenu Gospodnjem i dođe da ga iskuša zagonetkama. Vidite, čula je mudrost njegovu i sada je ona smislila najteža pitanja, imala je zagonetke i htjela je da ga testira. I dođe u Jerusalim, u grad mira, sa silnom pratnjom, sa kamilama koje su nosile mirisa, zlata, vrlo mnogo i drago kamenja. Sve je to donela u svojoj povorci da pokloni caru Solomonu. I došavši k Solomonu, govori s njim o svemu što je beše na srcu. Razgovarala je s njim o svemu što je mučilo, o svim pitanjima na koja ona nije našla odgovor. I Solomon je bio toliko mudar da kaže ovaj tekst, da je odgovori na sva njena pitanja. Znaju je odgovor na svako pitanje. I ne beše od cara sakriveno ništa da ju ne bi odgovorio. Nije bila ni jedna rečenica, ni jedna zagonetka, ni jedno pitanje na koje Solomon nije imao odgovor. I tada je carica Savska ustala i rekla, sada vidim da je sve što sam čula o tebi tačno. Čak sam videla i više od onoga što ljudi pričaju. I kaže, a kada carica Savska vide svu mudrost Solomonovu i dom
koji je beše sazidao, ne hram Božji, nego njegov dom, njegovu palatu, i jela koja se jedu u njegovoj palati, i stanove koji imaju njegovi sluge i dvorani, i odela koja oni nose, i peharnike, i njihove žrtve, paljenice koje prinosi domu Gospodnjem, ona je bila izvan sebe kada je vidjela tu raskoš i tu lepotu, to bogatstvo. I onda je rekla caru, istina je sve što sam čula u svoj zemlji o stvarima tvojim i o mudrosti tvojoj. I pogledajte njen izveštaj, šta ona kaže. Ali nisam htjela da verujem. Šta se govoraše dokle nisam došla i vidjela svojim očima. Ali gle, ni pola mi nije bilo rečeno. Tvoja mudrost i dobrota nadvišuje glas koji sam slušala. Blago tvojim ljudima što te imaju, to mu je rekla. Blago slugama tvojim koji stoje pred tobom i koji imaju priliku da imaju takvog cara i koji ima takvu mudrost i da ih vodiš, da te slušaju tu mudrost tvoju. Oni su blagosloveni, to ne postoji, kaže ona. I ovo crveno je posebno važno. Ona kaže da je blagosloven Gospod Bog tvoj, kome si omileo, te postavi na prestoj Izraeljev, jer Gospod ljubi Izraelja uvek i postavite carim da sudiš i deliš pravicu. Ovo je jako važna rečenica. Prvo hvali Boga, znači Izrael je postao vest, oni su pokazali svetu da se može drugačije, a njegova uloga je bila da nikada u njegovom carstvu ne bude ugnjetavanja. Da prepozna šta je pravda, da sudi pravo i da svi imaju ista prava. Zašto? Jer je Bog u Egiptu rekao, ja mrzim ropstvo. Ja mrzim kada jače ugnjetava slabije. Mrzim kada se ne čuje, kada neko pati. I sada ona njemu kaže, ti si taj u kome carstvu nikada nema patnje. Ti si taj kada pravda izlazi uvek na videlo. Sve je dobro. Ti sediš na tronu da deliš pravdu i pravednost, da se ne bi ponovio Egipat. Zašto? Jer Bog osniva jedno carstvo koje će pokazati svetu njegov odgovor na sistemsko i strukturno zlo je stvaranje carstva gde se živi drugačije. On ne želi više nikada Egipat. On želi novi sistem funkcionisanja. I kaže ona, blago onima koji tebi služe. Ono što je Bog zamislio, to se i ostvario. Carisa Savska razume da je car Solomon dobio sve ovo zato da bi oni koji su bili odbačeni i koji su trpeli sada uživali. Ovako je izgledao taj Jerusalim. Ovdje imate jednu šemu nacrtanu onog vremena, kako je to sve izgledalo i tako dalje. Jerusalim je tokom vladavine kralja Solomona bio užurbana metropola, pretvorena iz nekoliko iz nekada utvrđenog grada u jednu veliku prestonicu. Pod Solomonovim vodstvom Jerusalim je doživeo period neviđenog rastva, prosperiteta, postajući centar trgovine, kulture i verskog značaja. Ovako je izgledao taj hram. Na gradnju Solomonovog hrama potrošeno je ogromno bogatstvo. Znači nije gradio David, nego Solomon. Kada je imao svoju palatu, on je gradio i Božju palatu. I prema nekim procenama potrošeno je bilo i do $1 milijardu. To su naravno grube procene. Mi danas to ne možemo proceniti, ali po zapisu u Bibliji koliko je tu bilo zlata, tona ili vagona zlata, jedan vagon je 10 tona zlata, vi ćete vidjeti koliko bogatstvo je on tu potrošio. U Prvoj carevima je taj zapis gde piše da je za izradu zlatnih ploča koje su prekrivale zidove hrama potrošeno 600 talenata zlata ili 22 tone, 2 vagona zlata, samo za zlatne ploče. Za izradu srebrnih ploča koje su prekrivale zidove svetinje nad svetinjama potrošeno je 300 talenata zlata, 1 vagon srebra. Ukupno je za izradu zlatnih i srebrnih ploča potrošeno 920 talenata, oko 33 tone, 3 vagona. I vi sad analizirajte. Osim toga potrošeno je mnogo drveta, kamena, drugih materijala. Zapisano je u Prvoj carevima 5. poglavlju, piše da je izradu za građevinskih elemenata potrošeno 120.000 kubika drveta od kedra iz Libana. To je ekvivalentno nekim 4.000 kubika drveta u današnjim merama. Za izradu podova hrama potrošeno je 100.000 kubika kamena od šafrana.
i tako dalje, i tako dalje. Za izradu žrtvenika potrošeno je 20 talenata ili 7 tona, žrtvenik je ovo ovde, 7 tona, za izradu zlatnih stolova, za prinošenje hlebova, 10 talenata ili 3,5 tone, za izradu zlatnih kandelabera potrošeno je 7 talenata zlata, oko 2,5 tone, za izradu zlatnih ukrasa za hramove potrošeno je još 200 ili 70 tona, 7 vagona. Zašto ja vam ovo govorim? Zato što hoću da vam pokažem koliko je taj grad tada u to vreme bio centar sveta. Kada je Solomon vladao. Hram je bio veličanstveno zdanje koje je simbolizovalo moć, bogatstvo Izraelskog carstva. Njegova izgradnja bila je veliki poduhvat koji je zahtevao ogromna ulaganja u materijale, ali i puno radne snage. I tu sad zvoni zvonce na radnoj snazi. Ali vidjet ćemo. Jerusalim je postao komercijalni centar, strateška lokacija Jerusalima na raskrsnici trgovačkih puteva, učinila ga je uspešnim trgovačkim centrom. Trgovci iz čitavog regiona okupljali su se u gradu, donoseći sa sobom robu iz dalekih zemalja. Jerusalim je postao središte za razmenu dobara, ideja, kulture. Imao je kulturno i verski značaj. Porastao je za vreme Solomona grad i privlačio naučnike, umetnike, zanatlije iz svih krajeva kraljevstva. Hram je sa svojim redovnim žrtvama i praznicima privlačio i hodočasnike iz daljine. Jerusalim je postao simbol jedinstva Izraelja i svetionik njihove vere. Oni su imali obavezu da 3 puta godišnje svi Jevreji iz čitave dijaspore dođu ovde u Jerusalim na praznike i svi su dolazili peške iz svih krajeva okolnog sveta gde su bili rasejani. On je postao grad sjaja, transformisan Solomonovim velikim projektima, živahnom trgovinom. Jerusalim je stajao kao svedočanstvo izraelske moći i prosperiteta. I carica Savska je jedna u nizu koja je to i priznala i rekla. I ta fizička lepota grada, njegovo kulturno bogatstvo i verski značaj učinili su ga draguljem antičkog sveta. Međutim, iako je Bog imao ideju za taj grad, da oni budu nešto posebno, da oni budu svedočanstvo, da oni budu vest, car Solomon je to radio na jedan pogrešan način. Iako je bio pametan, iza svega toga se dešavalo nešto što je Boga jako povređivalo. I te zakulisne radnje su zapravo jedna ironija. I kao da sad pisac te prve carevima je zavesu malo otvorio i rekao, ali da vidimo kakav je taj Solomon zapravo bio. I tada car Solomon odredi ljude, vidite, potrebni su mu bili ljudi da bi sve to podigao, te zazida dom gospodnji i dom svoj, znači zidao je hram gospodnji, onaj ogroman, bogat, i svoju palatu ogromnu i bogatu, i zidao je Milon i zidove oko Jerusalima da bi osigurao svoje carstvo i svoje bogatstvo, i zidao je Asor, Megidon i Gezer. Šta je Asur, Megidon i Gezer? Znamo, dom gospodnji je hram, dom svoj je njegov hram, gde je imao caricu koja je htjela da ima viseće vrtove i to spada u 7 svetskih šuda, to je sve bilo u Jerusalimu i tako dalje, a ovo su vojna utvrđenja, vojne baze. I pogledajte sada, znači još car Solomon je strateški gradio vojne baze da bi čuvao svoje carstvo. Vrlo inteligentan. I to je radio sa određenim ljudima. Nikada ljudi koji su gradili sve ovo nisu bili Jevreji. Zato što je dobro znao da je Bog protiv robovlasništva. I zato njegov narod nikada nije radio, ali su radili okolni narodi. Znači, car Solomon je gradio Bogu hram koji mrzi ropstvo sa robovima iz drugog naroda. Strašno. I zato imate u Novom Zavetu, kada Hristos dolazi, prolazi, a Sirofeničanka viče za njim i kaže, jesi li ti sin Davidov? A on se okreće i kaže, kako je tamo bilo zapis, kaže, i psi jedu od mrvica. I tada car Davidov, sin Davidov, kako zovu Hrista u Novom Zavetu, se okreće i toj ženi neznaboškinji posvećuje pažnju, zato što je to odgovor na ovu priču. On jeste novi Solomon, ali novi Solomon ne ugnjetava, nego čuje i narode koji su bili ugnjetavani. To je Hristos. Ali to je sad priča od sutra koju ćemo pričati.
I pogledajte te propise koje je car Solomon trebao da zna. To sam vam rekao malo pre, da je u 5. Mojsijevoj zapisano šta svaki car mora da čita svako jutro. I kaže, kada uđeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj da je naslediš i naseliš se u njoj, ako kažeš da postavim sebi cara, kao što imaju svi narodi oko mene, Bog je unapred znao, samo onoga postavi sebi za cara koje izabere Gospod Bog tvoj, između braće tvoje postavi sebi za cara. I nemoj postaviti na sobom čoveka tuđina koji nije brat tvoj, ali da ne drži mnogo konja. Znači, car ne sme da ima mnogo konja i da ne vraća narodu misir, da ne bi imao mnogo konja, jer vam je Gospod kazao, ne vraćajte se ovim putem, da nema mnogo žena, da se ne bi otpadilo srce njegovo, ni srebra, ni zlata, da nema mnogo. A kada sede na presto carstva svog, neka prepiše sebi u knjigu ovaj zakon od sveštenika. I neka ga drži kod sebe i neka ga čita dok je živ, da se nauči bojati se Gospoda Boga svog. Drži sve reči svog zakona u sve uredbe i tvori ih, da se ne bi podiglo srce njegovo iznad brate njegove i da ne bi odstupio od ove zapovesti ni nadesno ni nalevo, da bi dugo carovao on i sinovi njegovi u Izraelju. I ovo je napisano 1500 godina pre naše ere. Mojsije govori da car mora da bude pismen, da mora ovo da ima zapisano i da mora ovo da zna napamet kao pesmicu. I pogledajte sada, znači car Solomon ne sme da radi. Šta? Ne sme da gomila zlata i srebra, ne sme da ima puno konja i da trguje njima i ne sme da ima mnogo žena da se ne bi ponelo srce njega. Zašto? Zato što je Bog rekao, dao sam vam bogatstvo, ali ne da u njemu uživate i da iskorišćavate druge, nego da od tvog bogatstva drugi imaju koristi. Od tvoje religije neko drugi mora da ima blagoslov. Religija nije samo za tebe. Fantastično. Zlato. Koliko je Solomon imao zlata? Evo, prva Carevima 10. poglavlje kaže, a zlata što dohodjaše Solomonu svake godine beše 666 talenata. Koliko je imao zlata? 666 talenata zlata. Jer zvoni zvonce, negde piše o broju 666, osim onoga što dohodjaše od trgovaca i onih koji prodavahu mirise od svih careva arapskih i upravitelja zemlje. Znači, to je bilo nešto drugo, osim drugog trgovanja koje je on trgovao u Jerusalimu, jer je Jerusalim bio trgovački centar. Tako nakupi Solomon kola i konjika, imaše 1400 kola i 12.000 konjanika, koje razredi po gradovima gde ubijašu kola kod sebe u Jerusalimu. Imao je 3 vojne baze i tu je rasporedio tih 12.000 i 1400 kola i tako dalje. Znači, trgovao je sa time, spajao i prodavao. S čime je zapravo trgovao? Ako je spajao kola, konje, s čime je trgovao car Solomon? I pogledajte, konji su dolazili iz Egipta, a znate zapis šta je Bog rekao? Nema da se dovode konji iz Egipta. A on trguje sa konjima iz Egipta, ima svakojaki trg, i kaže ovde, jer trgovci carevi uzimahu trg za različnu cenu. I dolažahu kola iz Misira po 600 sikala srebra, a konj po 150. I tako svi carevi hetejski i carevi sirski dobijahu konje preko Solomuna. Znate šta je Solomon radio? Solomon je trgovao. Ali znate s čim je trgovao? Sa naoružanjem. Solomon onog vremena je uzimao konje iz Egipta, kočije iz drugih stvari, sklapao sve to i prodavao, gde kaže, hetejskim carevima i ostalim carevima koji su tu videli vrlo strateški važan geopolitički centar koji će im pomagati da se vojno odbrane od ostalih. Koji je najunosniji posao danas? Trgovima s čime? Oružje. I pogledajte sad Solomuna. Vrhunskog, pametnog, zgodnog, lepog, svi mu se dive, a iza Bog kaže, mi to nećemo trgovati. I zato kada tamo Isaija govori, on kaže, raskovaćemo raonike i neće više nikada mačeva biti, neće više nikada ratova biti, mi nećemo biti uzročnici nijednog rata. Zašto? Jer mi smo carstvo osnovano na drugim vrednostima. A Solomon je već tada trgovao. Šta je sa ženama? Prvo imao zlata, jako puno, drugo imao konja i kola, a žene,
A car Solomon ljubljaše mnoge žene tuđinke, osim kćeri faraonove, Moavke, Amonke, Edomke, Sidonke, Hetejke, i od ovih naroda za koje bejaše rekao Gospod sinovima, ne idite k njima i oni da ne dolaze k vama, jer će zaneti srce vaše za svojim bogovima. Za njih prionu car Solomon ljubeći ih, te imaše žena carica 700. Solomon je imao 700 carica i 300 konkubina. I žene njegove zanele su srce njegovo. I kada je ostario Solomon, žene su zanele srce njegovo za tuđim bogovima i srce njegovo ne bi celo pred Gospoda Boga njegovom, kao što je bilo srce Davida, oca njegovog. Ko je bio Solomon? Solomon je zapravo bio novi faraon. Bog je stvarao carstvo koje će pokazati čitavom svetu kako će se suprotstaviti sistemskom i strukturnom zlu, da se faraon više nikada ne pojavi, a Solomon koji vlada tim carstvom gubi te vrednosti u izobilju i postaje novi faraon. Robovi sada pod njegovim upravom plaču i viču, a Bog ne voli ropstvo. Bog je osjetljiv na suze, a neki ljudi su napaćeni i pod vladavinom cara Solomona. I nekada su oni vapili ka Bogu, a sada neko drugi vapi ka Bogu. Solomon upotrebljava robove da sagradi hram Božji. Solomon je zaboravio na svoju priču. Zaboravio je da je bio siromah Sirij, da nije imao ništa, da ga je Bog izveo, blagoslovio i postavio za cara da sudi i deli pravdu. Šta će biti sa Jerusalimom? Gde ide događaj dalje? Šta će se desiti sa Solomonom? O tome ćemo sutra. Događaj iz Jerusalima ide dalje. Znači, Gospod od njih hoće da budu vest, a oni stvaraju carstvo komfora i ležernosti. Umjesto da svedoče svetu, da blagosiljaju svet svojim bogatstvom, oni to bogatstvo drže za sebe i kada se pojavi neki problem, oni ga ignorišu. I Bog sve više šalje proroke koji upozoravaju, oni ne čuju i na kraju ubijaju proroke, zlostavljaju, maltretiraju i Bog kaže dosta je. I u tog trenutka Jerusalim pada jer dolazi jedan car, Navuhodonosor, spalio Jerusalim, odneo svo bogatstvo i narod Božji završava u Vavilonu. Sutra ćemo o tome. Dosta je bilo danas informacija, ali tako? Evo, sutra prepodne Vavilon i da vidimo da li će Bog podići novog Solomona. Hvala vam za pažnju.